Aha, aha, aha. Ajde, Keki, ajde. Hade? Ajde, zovete Keka. Dođi. Hadi. B. Pa ti samo poziraš, mali. Be. B. Ajde, Be. Keki, ajde. B. Ajde tamo malo u hlad, Boga. B. Nemoj gledat u tetku. Be. D. Moraš srednje veća koža da snimiš. Dođi. Što sam udali? Pa ne mogu stići. Ajde, ajde, ajde. Ajde ufat tetku, ajde, ajde. Vis, Keka. Mene tada sam onako ruke drži, ja sam hodam. Ružni. Ćao, Ketka, reci. Pa. Ćao. Ajde reci beb.